I veliki pozdrav svima, ovdje Master s YouTube-a. Danas igramo ponovo Srbija, Crna Gora i Grčka. Naša unija zapravo. Znači, šta smo radili u prošloj epizodi? Ne, imam vazala čak. Ne vidim kom je... Aha, ti dobro. Znači, šta smo radili u prošloj epizodi? Napravili smo SCG, osvojili smo Kosovo i Crnu Goru. Napali smo Makedoniju. Kad smo napali Bosnu i Albaniju, ujedinili smo se sa Grčkom. Sad smo najjača na Balkanu država. Opa, ovo će 100% desiti 2023. Ako nas ne bude NATO napao. Dakle, ovako. Ne volimo se. Ovo nisam simulovao, ali znam da ne treba. Sa mnogo država. Čak i za Palestinu. Sljedeća meta koja možemo je napasti. Mogla bi da bude Hrvatska, Bugarska i Turska. Možda i ovi. Ko će ga znati, ali... Pošto nisam bio mnogo sačuvao, pa sam morao opet ratujem sa Albancima i ovima. Pa sam ovako uzao. Vidite Bugara i Rumuna i ovih Hrvata. Malo će ovako da prođe vremena. Prijedor, Višegrad, evo ga moj grad. Evo malo ćemo kod njega da uradimo. Da idem sad. Eto malo opljačkat ćemo. Znači mogo bi ovo od državicu. Ne znam kako se zove ni šta je, ali okej. Ovo je Afon. I šta smo mi njemu? Čekaj. Afon nam je vazal, ali ja bi pre da uzmem Afon. Bolje je zapravo. Ovako i vidiš ti to, oni nemaju vojske. I ovako. I auj. Nisam trebao to reći. Svaki put u ovoj igrici. Vidiš nema vojske. Ti staviš 10.000 i ono se stvori 30.000 vojnika. Da. To najviše mrzim kod ove igrice. Bacite subscribe i like. 2 klipa svakog dana ću da izbacujem. Možda ne budem zbog škole, ali ko će ga znati. Sljedeća meta može nam biti Hrvati. Da, Hrvati, ne voli nas. Znači ovako, morat ćemo da se naoružamo sve vojnike. Čujem, koji im je glavni grad? Glavni grad je Beograd. Ponudi, šta? Šta? A čekaj, sam ja s nekim u savezu. Mogu li s nekim da budem? Rumunija nas baš i ne voli. A ni Bugari. Ukrajina 100%. Oni nas vole 100%. Evo, možemo i sa njima i savez. Ipak ne možemo. Ajde, dobro, nema veze ipak. Nekad mi je glupo da ratujem. Dobro, nećete dobro. U Beogradu živi ovoliko. A u Atini ovoliko. A za nekoliko miliona, hiljada više. Ne znam, nije. Ovako, sad šaljemo svu vojsku na Hrvatsku. Oslobađamo Krajinu. Konačno, ove vojnike mogu da ih iskoristim za nešto. Sada ovdje malo vojnika, Subotica, Prijedor. Treba će malo više vojnika, jer u svakoj igrici su ti protivnici koji su slabi, a tebe mnogo jaki. Tako ti je u ovoj igrici. Nikad se ne zna. Državna lutrija Srbije. Dobit ću copyright zbog ovog. Ajde da postavimo vojnike. Da ih premestimo. Onda, ne, ove ovdje, to. Osvojit ćemo malo Hrvatske. I još neke gradiće. Naprimjer, oslobodimo Split, Tuzla. A ne Tuzla, Bosni, da.
Jesam glup. Mati moje. Još ovo je to. A vidi kako su ovi naoružali. Gle. Spremaju nešto 100%. Ajde. Objavi rat, pozovi tog nekog saveznika koji nije nešto. I krećemo u rat sa Hrvatima. Evo ovdje. 95.000. Da. Kako ste mi vi? Evo, dobro sam. Što se radi? Ništa. Pa dobro, lepo. Da. Kako je kod vas? Lepo. Pa okej, ni kod mene nije loš. Još što napadam Hrvate, ali ne, ništa zanimljivo. Pravo da vam kažem. Bum. Dobro. Ovo će biti lakše nego što sam mislio. 5 sekundi kasnije vodi imaju 193.000 vojnika. Ne. Vrati. A ovdje sam teo. Obrovac. Stari srpski grad. Sve ovo što kažem srpsko je, vrate. Pa nisam cool. Auj. Ipak smo slobodili Split. Jebot. 60.000 vojnika. Je malo previše, pravo da ti kažem. Šta? Srpska krajina. Eto si ga i ljovi znaju šta je. Mati mila. Znaš šta? Želim mir. Vukovar. Srpski ponos. Ne misli ovako da bude, ali ja bi i Dubrovnik. Ne brinite se Hrvati, objavit ćete rat samo Slovenima i to vam je to. Ovo je sad sranje. A neće, Kipar, zaboravio sam na Kipar. Sad ćeš ti da vidiš Kipra moj. Kipru moj divni. Ako. Neću sav s vama. Objavite rat, molim vas, njima. Jer mi je... Ček malo. Hvala sam se zeznuo. Imam deju. Slovenija. Mogu savez. Mogu s vama, ali neću. Objavit rat Hrvatima, molim te. I told you run. I am the weaver from. No woman, look at that. It's a shop. Can I know anyone? Neće. Evo te. Mi skoro sad svi hoće savez sa mnom. Nije. Provereno. Nije. Mirno. Dobit ću copyright. Zašto ovo pevam ja? Ali stvarno dobit ću copyright. Ne. Gore malo pošalji zapravo sve vojnike.
A ja opet ću da ih nagovorim nekako. Ne, sad zaledimo. Ne, sad hoću 100%. Da vidim. Dobro, znači hoću sad. Dobre. Za sad nije loše. Ej. Ajde. Šta? O, neću s Turcima. Kipar je objavio rat Turskoj. Čovječe, ja nisam spreman da objavljam rat sili koja je jača i od mene. Sad je s Gruzijom. Turska armija, Sirija, Gruzija. Čak šta? Turska, se mnogo Kipar, Hrvatska. Ovi su gori od mene, brate, nego što sam ja svojao cijelu Albaniju i ove. To, konačno, gotovo. Sa kim? Vi niste normalni ljudi moji. Vidim kod je Srpska krajina. Ovako bi vam ljudi moji trebali gledati Srbija. Još Vukovar. Ovako. Čekaj. Ne za Kipar. Ma daj Kipru nešto. What stvarno Kipar dobio? Blago si Kipru. Ček, dobro, rat. O, Mađarska, mogu sam i nju da pitam za savez. Bilo bi super. Jeste, 3 neće. Balkanske sile su u savezu već. Shit, here we go again. Izmijenam se ljudi moji, punjeću me zbog glasa i jedva sam našao, pa ja sad snimam u dnevnoj sobi. Što sam ja htio? Htio sam da simulujem. Ovako. Tako moću da više prođem. Oslobodili smo cijelu Hrvatsku od njih. Ajde. To je to. I ajde ovaj gradić. Jesam Vukovar similovao. Sve me boli, ali ajde. Nije loše za sad. Čekaj malo, da li ja mogu da budem u savezu? Sad kontam. Gruzija savezu sa Kiprom. A Kipar je objavio rat turskom dijelu. Ne, Gruziji. Aha. Aj, molim vas svi vi da budemo u savezu, budemo najjače sile. Iako me mrzite minus 56, mislim da bi me primili. I sad sam sve shvatio. A Bugari možda? Opa, malo fali. Mislim da ovi možemo. Mislim da možemo sad. Da li to znači? Molim vas. Molim vas, budemo sad pa da vas ja onda napadne, molim vas. Aj, moram još da im sklopljam odnose sa njima. Joj, jel sad dovoljno? Nije. U 2033. To, jel može? To je to. To, brate.
Evo s kim sam ja sve savezu. Ko me pipne ne može me dirati. A mogu s Rumunima? Isto sa Rumunima. Imam ideju. A sa Rumunima će ući i ovaj video će se zvati Rat s Hrvatskom, sklapanje Balkanskog saveza. Da, Balkanski savez. To bi bilo dobro, brat. Kasnije posle ovog videa idem da gledam nešto, jer sam gladan i na Twitch. Ajde, brate Rumuni, hoćete više prihvatiti. Da, molim te, hoću Balkanski savez da sklopim. Please. Je li Andrej Milošević? A nije. Malo vidio kako ću im podići raspoloženje. Pošalji ovo liku. Klikni za ovo. I pitajte za savez. Aj bra, daj. Evo ga lud zbunje normalna na televizoru. Ajde, topčina, ti si prava momčina. Eto i navijam za vas u fudbalu. Ovo je samo da im privučem pažnju da uđu u moj savez. Znaš šta? Možda ne budem Rumune, Teo. Ja zapravo ću, ovo je već dovoljno za Balkanski savez. Imam Mađarsku, Sloveniju i Bugarsku. Kojima možda budem zabao nož u leđa, ali nema veze. Ljudi moji, jako smo napali 2 državice. Imam ideju. Ja ne želim više da budem s Kiprom u savezu. Ni da mi budu vazali. Tako ću da, dobro vi, objavi rat Kipru. Ajde, samo polako, to je to. Bum. Mi bum. I, ja, nema veze. To je to? Ne. To je to. I Turska ih je pobjedila. I told you. Rekao sam ti da mogu. Hoću dobit copyright. Niši niko nije s ratom. Ni oni, ni ja. Ovo bi, mislim, bilo dovoljno za jednu epizodu. Osim što Rumuni neće u moj savez, glupi. I prekinuli diplomatske odnose. Jel nisu? Ne znam. Ne znam, brate, zašto neće? Snimat ću možda budem opet vratio Minecraft ako ne budu htjeli. Jeste glupi, Minecraft ću ponovo igrati. Iako ja baš i ne volim mnogo Minecraft na telefonu. Radi mi je bolje onaj. Ma ne, to. Ni to. Ovako. Ma znaš šta? Ljudi. Čuj ljudi. To je to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdravlja vas Masters sa TikToka. Ne, evo ga, odavde. Veliki pozdrav i ćao. Igrajte Age of Civilization, mnogo je dobra igra. Ali možete se nervirati. Pozdrav!